Poštovane dame i gospodo, dobar dan. Ja ću da govorim pre svega kao roditelj, a onda kao pedijatar i kao neko ko već 18 godina vodi jedno udruženje građana koje se zove Pomoć porodici i čija je osnovna misija u stvari borba za porodično zdravlje. Odvajka da porodica je istorijski, znači u svim fazama istorije, prepoznata kao osnovna ćelija društva, kao mesto gde u stvari se gradi most između pojedinca i društva, odnosno gde čovek stasava u kompletnu ličnost. Nema sigurnijeg mesta za formiranje kompletne ljudske ličnosti nego što je to jedna porodica. Čitajući ovaj zakon koji je pred nama, ja nisam našla, tako reći, nigde utočište za to što se zove porodica. Dat je jedan pasos, odnosno čini mi se neki sto i neki član, se odnosi na dete u porodičnom miljeu. Znači, zakon je potpuno nakaradno postavljen, jer sve drugo ide ispred, znači, suštinski dete će da odgaja društvo, a ono se vadi iz najsigurnijeg mogućeg miljeja u kome se nalazi, a to je porodica. Kao pedijatar ja ću vam kazati da ljudsko biće kada se rodi, to je najbespomoćnije biće. Znači, treba mu godina dana da se na noge postavi. Naš uvaženi profesor Svetomir Bojanin kaže da bi za potpuno formiranje, tako da kažem, ljudskog mladog bića, da može da hoda, da jede, da se kreće samo, treba prve dve godine života. Ali dalje formiranje njega kao ličnosti zahteva da sazna kada prohoda, kada se postavi na noge, mora da zna gde je, ko je, odakle je, ko su njegovi bližnji, ko je oko njega. To je ono što daje jednu kompletnu, snažnu i sposobnu ličnost da se odupre svim izazovima vremena u kome će se formirati kao čovek. Pojava ovakvog zakona, bojim se, da u stvari vodi ka tome da će doći, da se u stvari udara na taj sami temelj društvene sigurnosti. Prosto ovo je jedan nebezbedan zakon. Ja bih i kao stručnjak i kao roditelj prosto zahtevala da taj zakon se povuče, da se uradi novi koji će voditi računa o interesima pre svega deteta kao takvog, odnosno porodice kao njegovog najbezbednijeg miljeja u kome nastaje. Kada se uradi, ako se uradi novi zakon, premda ja ne znam zbog čega bi prava deteta bila nešto odvojeno od ljudskih prava, mislim, to je pre svega čovek od momenta začeća, kao što znamo, znači od momenta začeća ima i fetus svoje prava, i novorođenče ima svoje prava, ali to je sve čovek. I zašto to odvajati kao jedan poseban korpus? Jer kad vi iz miljeja porodice izdvojite prava žene, prava deteta, prava čoveka, vi tu u stvari više ne vidite celinu porodice niti ono što nju čini. To je u suštini razbijanje porodice. Znači, prosto zalažem se za to da se uradi, ako treba, da se radi po nekim pravilima, već ne znam kakvim. Ako mora da se uradi takav zakon da bismo bili bliže svetskim nekim normama i tako dalje, da se on uradi primereno našoj kulturi i tradiciji, svemu onome što mi jesmo, i da u stvari kada se uradi takav zakon, pred nacrt novi, potpuno novi, koji neće ličiti na ovaj, da ne može da uđe u skupštinsko glasanje dok ne prođe sve roditeljske savete u svakoj školi u Srbiji. Znači, svi roditelji u Srbiji moraju biti upoznati sa tim zakonom, jer ovo je budućnost našeg društva. Ukoliko ovde pokleknemo, mi u stvari sebi izbijamo velike, velike adute, odnosno udaramo na sigurnost svoju u budućnosti. Znači, jednostavno, našoj deci na neki način pravimo jednu nesigurnu građevinu za život i stanovanje. Da ne kažem uopšte problematičnu i pitanje šta iz toga svega može dalje da se izrodi. Ja bih zbog toga pledirala, znači, da se zakon povuče, da se uradi novi, da se, naravno, pozdravljam ovu akciju Dveri, da se na sve načine protiv ovoga zakona, pred nacrta zakona, govori, jer današnja zainteresovanost u sali pokazuje koliko se u stvari pokušava da se ovaj zakon tiho provuče. On prosto nekome odgovara da se o ovome što manje priča.
i da to uđe u skupštinsku, zašto se daje koncem godine, kada deca trebaju da idu na raspuste, kada je svima malo pažnja popustila. Znači, ako se želi prava rasprava o zakonu, onda će se on dati u najživiji deo godine i servirat će se svima na javnu raspravu. Ovako, stvarno, ukoliko tako ostane, onda bi to bio pokušaj da se na neka mala vrata mnogo, mnogo stvari, nažalost, promeni. Ali ja se nadam da ovo društvo ima snage i da će ljudi koji osjećaju šta je dobro za budućnost naše dece reći svoje ne ovakvom prednacrtu zakona i tražiti da se on povuče iz procedure za sad.